Odeljenju pedijatrije Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, kompanija Betel, koja se bavi iznajmljivanjem powerbank punjača za mobilne telefone, donirala je medicinsku opremu i to 2 ambulantna inhalatora, 4 pulsna oksimetra i 2 profesionalna otoskopa. Kompanija Betel kao društveno odgovorna kompanija je dobila saznanja da na odeljenjima pedijatrije u Domu zdravlja Stara i Nova Pazova postoji potreba za određenim medicinskim sredstvima. Kompanija je odlučila da donira ta sredstva. Kao što znamo, na pragu smo sezone respirativnih infekcija koje neizbežno idu i sa upalama uha kod najmlađih pacijenata. Zato smo odlučili da doniramo ta sredstva i nadamo se da će ta sredstva pomoći u otklanjanju tegoba kod najmlađih pacijenata. Kao što znamo isto da je tačna dijagnoza i pravilna terapija ključna u otklanjanju tih problema. Mi se nadamo da će zaposleni na odeljenjima pomenute pedijatrije imati što manje posla. Specijalista pedijatrije Aleksandra Simon-Cing-Netjasov istakla je koliko će ova oprema olakšati rad na pedijatriji, omogućavajući bržu dijagnostiku i kvalitetniju zdravstvenu zaštitu dece. Za nas su aparati jako značajni, znači dobili smo otoskope za bebe, pulsne oksimetre za bebe, koji su specifični zato što su drugačije izrađeni, jako ih teško naći, i inhalatore za decu koja nisu mogućnosti da se kod kuće inhaliraju, a s obzirom da nadolaze česte respiratorne infekcije, ti aparati su nama jako potrebni u svakodnevnom radu. Znači da možemo i da pratimo uspeh inhalacija preko pulsnih oksimetara kod malih beba koje teško dišu, koliko su ugrožene, a otoskopski pregled mi znamo koliko je važan, jer kod malih beba je jako teško otoskopirati zbog toga što sušni kanali jako uski, mali, gracilni, tako da su ovi otoskopi sa kamericom velika pomoć u našem daljem radu. Doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja, zahvalila se na ovoj donaciji, naglašavajući koliko je važno imati savremenu opremu za pružanje efikasnih zdravstvenih usluga. Ovo je od izuzetne važnosti i značaja za Dom zdravlja, s obzirom da je ovo jedan primjer društveno korisnog rada jedne kompanije, tako da nama to zaista puno znači i zahvalila bi se kompaniji Betel na ovoj donaciji. Ove akcije mi zaista podržavamo i mnogo nam znače i zaista mi imamo veliki broj kompanija koje se bave društveno korisnim radom i svaka ta akcija njihova nama puno znači. Zahvaljujući ovoj opremi, pedijatrijsko odeljenje će moći efikasnije i preciznije da obavlja dijagnostiku i lečenje. Ovaj vid pomoći pokazuje važnost saradnje između društveno odgovornih kompanija i zdravstvenih ustanova, a sve u cilju poboljšanja zdravstvenih usluga.